I napravili jednu razliku koju smo mi u drugoj četvrtini pokušavali da stignemo, ali opet smo imali oscilacija. Angažovanje je dobro, može još i bolje biti, tako da verujem da u drugom poluvremenu u ovako jednoj prelepoj atmosferi možemo i da napravimo neko iznenađenje, ali prvenstveno moramo da sve neke prazne minute popunimo.